li je ovo puklo prijateljstvo između Aneli Ahmić i Uroša? Na početku reality programa njihova priča kliknula je. Jednostavno bili su dobri prijatelji, kažu neki jako odlični prijatelji. Međutim, da li je ovo i kraj prijateljstva, vrijeme će pokazati. Jednostavno ona njega i napala da to više nije njegov glas, da ga ne prepoznaje i tako dalje i tako dalje. Uroš je pokušao da se opravda i da tvrdi da je apsolutno sve u najboljem mogućem redu, a izbila je i neviđena svađa. Ja te ne prepoznajem, govorila je Aneli. Ni ja tebe ne poznajem više, govorio Uroš. Kad se vrati onaj stari Uroš, onda ćemo da pričamo. Gdje spavaš, pitala je Aneli. U rehabu, rekao je on. Dobro, onda idi i zrehabilituj se. To nisi ti, nije to tvoj glas. Bolje kada se svađaš sa ljudima nego kada toko sjediš. Je, sve tebi smeta što ja radim. Ti mene 24 sata posmatraš šta ja radim, govorila je ona. Više ne, odgovori Uroš. Jel da, otkad, od prije 5 minuta, govorila je Aneli. Ne, od prije sat vremena, rekao je Uroš. Otreznio sam se, vidio sam kako stvari stoji i to je to. Neću da dajem sebe 100%, ja tebe volim, ali idem dalje. Neću da se posvećujem 100%, tu sam za tebe, prijatelj sam ti, govorio je Uroš. Da li je ovo kraj prijateljstva, će se ono nastaviti, dok se on, kako ona kaže, izrehabilituje, vrijeme će pokazati.